Provala u domaćinstva, krađe i obijanja automobila u dvorištu krivična su dela počinjena u toku samo jedne noći. Meštani Batrovaca još jednom pretrpeli su neprijatnosti od strane grupe ilegalnih migranata. Provale u kuće toliko su česte da migranti bez bojazni dočekuju domaćine na krevetu. Gore su našli čovjeka da spava, taj je bio, po mojem je bio drogiran. Da nije, oni su njega zvali, vikalo, ništa se ne javlja, da ga nisu uvatili zdrmalo, onda tek i onda je krenuo ulicom, ide ulicom i zanašaše, došao dolje do mene, oni su stigli s autom i onda su ga zadržavali da ne ode dok dođe policija da ga... Znači taj migrant je dočekao vlasnika u kući? Dočekao vlasnika u kući, jeste. I onda su on njega otišao do centra dolje, teo je taksi da ode za Šid, što ovi su sprečili da čekaju policiji, ta policija došla i njega odvezla policija toga što je spavao gore u kući. A po noći psi laju, ne možeš spavati, kažem, ustajao sam 4 puta tu noć, u 3 sata sam ustajao, izlazio sam na cestu sa baterijom, sio, ne vidim nigde nikoga, psi laju i gore i dole u obe smeri ulice. Ja sam ujutro ustao, meni zvoni telefon, komšija, kaže, ili imaš ti, jesi ti ostaje otvorene prozore na kući, rekao nisam, onda je odšao dole i vidim šta je. Provalili su jedan prozor, onda su ušli u kuću i sve pretresli po kući, sve pokuplo čeri stvar, sve stvar, ispraznilo ormare. Samo 2 kilometra dele Batrovce od granične linije sa Hrvatskom. Zbog ove činjenice grupe migranata su veoma česte u ovom selu. Dok jedni pokušavaju preći hrvatsku granicu, drugi se sa iste revoltirani vraćaju. Njihove upade i krađe gotovo svakodnevno trpe meštani Batrovaca. Kako kažu, migranti se najčešće kreću u okrilju noći. Zbog toga nemaju mirnog sna. Oni odaju, jednostavno šetaju, pričaju, jedu gdje god hoće. Ja sam prošle nedelje celu vrećku nakupila smeća i tu stavila pored svoga. To ostave gdje jedu to, ali ne samo to, nego i upadaju u kuće, kupe što im odgovara, nište i to je to. Ne spavamo, pogotovo tako kad se desi baš, pogotovo ne možemo spavati mirno nikako i već dugo. Bogam spavamo na oprezu. Oprezni smo uvijek i kad god ustanem gledam kroz prozor, prolaze i čuju se galame i provaljuju u kuće. Manju grupu zatekli smo za vreme snimanja priloga. Nisu bili raspoloženi za razgovor. I dok se oni nesmetano kreću, Batrovčani se pitaju koliko dugo će potrajati njihova agonija.